ovo što je Mitsubishi Bentley. Oh. Evo loš. Ovo je Bento. Vidi, pali. Mamo volano volno. Moram da odnesem leba. Na ocu, drugare. Ja sam ovde na parkingu. Ja sad da vidimo da možda pređemo ovde. Idemo da vidimo malo pokojnici ovde. Veliki pokojnik tu, šta? Dobro, ima dobro. Vazimo ovo. Je to lako baš tako, ali dobro. Zvaću mi ovo to, kako to ide. To je vetar. Ovo je vetar, stvarno, znači strašno. Ja, još i crveno, znači koji će se ovo da čeka. Znači ovo je zdravo. Jo, vidi pijaca. Pijaca. Evo ga pokojni, nije pokojni, još je živ. Milovan pandur. Ovo je već kazda, idem sa 100 evra. Nije to da uzme 100 evra u džep da stavi. Kak je to pandur kad nije podmitljiv. Znaš šta ovdje imaš, a?